Puse, pa. Treba. Si bal sam armor. Evo ga ovdje u vazbu. Bio sam. Gdje ćeš be dečko? Ja imam li krunicu? Imaš. Ma ispod, ispod nala mi je zato što sam poginuo. Što uradi Stefan? Sve treba. Da sa prvači paži. Ljudi, dođite kod mene. Čujete li, dođite svi kod mene. Pa ide zona, već da ne, će se izlečim od zonu, dođite svi kod mene. Tu sam. Ima ovdje i ovaj. Ajde, dajte mi sve puške koje hoćete da vi izlevelujem na Legendary. A, ja ću izlevelujem. I imam malo pare, imam. Daj. Dobro, ajmo se. Dobro, ajmo se. Ja rekao da će se oduševiti, ono ništa. Pa sve mi je Legendary, jedna mi je Mythic, brad. Treba mi još 1040 golda podrožiti. Vidiš što radimo. U moje. Uvijek se vidi na početak da treba da uđeš, nego ti ga iskuliraš. Eto, nije tako, ne stoji tako kad uđe. Nije. Ajde, klikni tamo, ne me zabavi. Reći. Igro. Meni očigledno neće daći. Koliko je dobro. Sviđa mi se ovo. Gledaj, ovi su poti. Znam li koji ovo je moment, moram ga kupim, znaš? A, vidim. Imate li nešto za lečenje? Čekaj, ovo se nešto pošlo. Skinuo sam jednog, ne se sikiraj, tepam se. Evo, skinuo sam i drugo. Evo, mrtav je i taj treći, to je skinut. Ajde, samo trči odmah. Odmah trči. Drži ovo, drži ovo, drži ovo. Te legendari, to je kad popiješ i to odmah povrlo. Dođu vama, ti dignem, to su. Ne, on negde. Što prekine me, koću? Nisam znao da se prekida ako se pomriš. Evo, evo. Ideš. Big Lebowski nastrada. A? Big Lebowski nastrada. Skin Big Lebowski. Ispred mene, bravo. Nemam marmor. Ja sam ubio drugara, sad ću njega. Ujebote, da li sam upao ovo da skočim, brate, odazvod. Koji pro move iz nehatama. Iz nehatama. Pa koji puca da sad, bre? Pa manu. Pička li ti materina. Sony, a protivnika? Dođi, imam jedan neki poklon za tebe. Poklon za mene.
Dobro. A. Neki heavy sniper, brate, that's not good. Evo ga. Evo ga, mrtave. Ubio sam ga. Evo ga, ovaj je nokovan. Pa mora da su tu negdje. Nema gdje. Evo ih. Evo ih. Pao je jedan. Gdje su ovi ostali? Evo ga ovdje. Pao je taj. Jo. Zadnji nigdje vidim. A, vidim. Mislim, da se malo timo svoje ošenje, Što mi niste rekli da ste ušli u Fortnite, brate? Pa pričate samo, neću da... što će mi prekidam, brate. Ja da igram Fortnite, brate. Moja vreme, moja vreme. Može biti sljedeću kartu. Da. Kad se probije, onda imaš uvijek. Sjele, ali ti si to tako shvatio i super je to i nastavi tako da ga shvataš, ali ovo ono što ti kaže je poenta priče. Znači, stvarno kad ti trčiš ili ovo... Da, nađi svoj način. Ti si svoj način našao i ja želim da nastaviš taj način jer ti prija. Ali je poenta priče da je super što si ubacio tu fizičku aktivnost, a ja ti kažem kad ja sad razmislim što ja radim tad, a ja tad spavam, koliko ima benefiti ne samo fizički što trčiš, kažem ti sunce obasjava, B3 upijaš, napolje si, endorfini, pa se istuširaš posle toga, pa doručkuješ, pa znači odmah ti pošli dan drugačije.